pa kad vas pomenu po prezimenu imate pravo na repliku, tako se to dešava. Ne treba da tražim smisao u rečima i da tražim, da pokušavam nekako da dođem u priliku da kažem nešto, a onda opet ne kaže ništa. Ma mogu ja da ne znam i da zarazumem i da ne razumem i tako dalje. Evo, ništa ja ne razumem. Ali razume general Stupar, razumeju drugi generali, razumeju svi oni koji su mi se obratili posle prethodne sednice kada sam govorio o tome šta je pisao Wikileaks o onome što je rađeno u vreme kada ste upravljali vojskom i kada su rekli nemoj više, molim te tog čoveka da oslovljavaš generalom. Tako je. Jer je sramota. 4 vanredna unapređenja. Po kom osnovu se dobija vanredno unapređenje? Bez opaljenog metka, bez bilo kakve akcije. On je, kaže, tajno pomagao kad smo rekli da nikad ništa nije radio, čak ni da zaštiti svoj narod. General Stupar iz Novih Kozaraca ide da brani Knin, a on iz Knina dođe u Beograd. E, tako je branio svoj narod i svoj kućni prag. I sad on nama drži predavanje kako treba, kako je vodio vojsko i šta je radio i neće on da se spušta na taj nivo. Ma nemojte vi da se spuštate ni na kakav nivo. Probajte da pogledate u oči ovih 33.000 ljudi što ste otpustili, njima pogledajte u oči. Pogledajte u oči pravim generalima koji su se borili. A na kraju krajeva, sam vaš odnos prema Republici Srpskoj Krajini pokazuje zašto vam smeta i srpski svet. Vama je svaka Srbija previše velika i koliko treba da bude mala da vam više ne bi bila velika. Hvala.